Te zgrade su u privatnom vlasništvu, da se, da. Znači te zgrade imaju svoje vlasnike i ovaj, kao što... Ali su mi neki vlasnici pitali neki... da li bi mogli da uđu u saradnju sa vam? Pa ovo što, ovo čemu sada pričamo, ovaj konkurs je prevashodno ovaj, okrenut ka stambenim zajednicama. Tako je, ali ovo vas pitam van toga. A ovo je nešto što je više poslovne zgrade, one kojima pričate, tako da bi one trebale posebno se sada. Oni da povuku prvi korak. U ovom trenutku nemamo ovaj, nešto što je pripremljeno, da li koncept ili plan uređenja, ali svakako na osnovu njihove inicijative mi imamo javno preduzeće za planiranje koje može da sagleda te objekte i da vidi da li treba uraditi neki plan ili neki projekat gde bi bilo uhvaćeno i uređenje tih fasada.